Ovako, advokati su prodavali prodavnice pre otvaranja stečaja. Stečaj je otvoren sredinom 2015. Pre 2015. godine radnici su imali svoja utvrđena potraživanja, sudsko utvrđena potraživanja, i onda su prodavnice prodavane posredstvom advokata, advokatskih kancelarija koji su ih zastupali. Tvrdnja advokata je da su radnici već do otvaranja stečaja naplatili 85% svojih potraživanja. To citiram advokate sa kojima sam razgovarao. Proda se prodavnica, onda je u pet navrata je radnicima su deljena ta sredstva. U trenutku otvaranja stečaja nema više te prode, nego sve to radi stečajni upravnik. Po tvrdnjama advokata, radnicima ostalo još 15% potraživanja da se naplati. A ovaj deo 1. maja što su kupili naši ljudi, Piroćanci. Da. Te pare su isto otišle u masu. Te pare su otišle u Beogradsku banku. Beogradska banka u stečaju je imala prvenstvo naplate, znači kada je hipoteka i Matex mašina od kojih su kupovane ove šivaće. A Beogradska banka ne postoji više? Ona postoji, Beogradska banka u stečaju. Ona je sad firma Beogradska banka u stečaju. Da, da. I mi 1. maju duguju neke firme koje su u stečaju. Kad pogledate onaj izveštaj, tačno se vidi da i 1. maju neka firma u stečaju duguje 1. maju u stečaju. Tako, znači, to je zakon. Prebijaće se. Prebijanje duga.